Samo 3 meseca od poslednje intervencije na vodovodnoj liniji u Nemanjinoj ulici, radnici javnog preduzeća Beli Markovac ponovo su na istom mestu. Sinoć oko 20 časova pukla je glavna vodovodna cev prečnika FI-250. Havarija je ozbiljna, količina vode koja se izlila sinoć tekla je niz Vrnjačku promenadu. Jutros oko 5 časova sve raspoložive ekipe Beli Markovca su na terenu. Lociranje kvara trajalo je gotovo 3 sata jer se ispod kocke kojom je popločana Nemanjina nalazi sloj betona što im je dodatno otežavalo posao. Cev je pukla sinoć u nekim kasnim večernjim satima i od jutros ekipa je od 5 sati na terenu i radi na sanaciji ovog kvara. Veliki je promer cevi FI-250, to je plastična cev koja je pukla i sada evo trenutno lociramo kvar. I nadamo se da će u narednih sat i po dva da bude završena intervencija i puštena voda svim ovima kojima smo zatvorili vodu, a to je deo Gradištanca, deo Zanatskog centra, deo Kruševački, deo Vrnjačke ulice. Poslednjih nekoliko dana bilo je par većih havarija na vodovodnom sistemu Vrnjačke banje. Zbog čega se to dešava? Pa pazite, malo je i stara instalacija, malo promene pritiska, malo povećana potrošnja. Sve ima svoj razlog, ali tu je ekipa da otkloni te kvarovi. Naravno, trudimo se da u što kraćem roku to i uradimo. U kom vremenskom periodu možete da sanirate deo promenade? Pa ja mislim da će promenada biti sanirana istog dana, to je danas, čim mi završimo, ali zavisi samo od veličine kvara koju trenutno pokušavamo da lociramo. Cevi koje se nalaze u Nemanjinoj ulici su stare i prilikom rekonstrukcije promenade 2019. godine nisu zamenjene. Pa je i ovoga puta pucanje nastalo zbog starosti instalacija i nestabilnog pritiska vode. Na dubini od 2 metra nalaze se plastične cevi postavljene 80. godina prošlog veka. Kada se dese havarije poput današnje, zbog starosti i lošeg materijala, deo cevi se raspadne. I danas je zamenjen samo oštećen deo. Deo promenade na kojem je zamenjena cev najpre mora da se betonira, nakon čega će početi popločavanje. Oštećene behaton kocke biće zamenjene novim, a biće potrebna i nova podloga za njih.